30 minuta. Dobro večer, poštovani gledavci, ja sam Dejan Jelača, a vi gledate 30 minuta. Moja gošća je rođena u Kragujevcu, završila je glumu na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu. Ona je pozorišna, filmska i televizijska glumica. Član je Ateljeja 212. Uporedno sa glumačkom karijerom se bavila i pevanjem, bila je član grupe Suncokreti. Dobitnica je mnogih pozorišnih nagrada. Mnogi je pamte po ulozi sekretarice Dare u popularnoj TV seriji Bolje život. Gošća 30 minuta, glumica Gorica Popović. Dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, Dejane, hvala. Ono što je najaktuelnije od vas dolazi jeste da je, kako ste mi rekli, premijera zakazana nova u Ateljeu 212. U pitanju je predstava Proslava. Proslava, jeste. I kako to teče, ja znam samo da je predstavu režira Iva Milošević, je tako? Jeste. I da vi igrate jednu od glavnih uloga. Da, Iva Milošević se poduhvatila ovog teksta koji je zapravo urađen po scenariju filma Proslava ili Festen, to je danski film koji je bio uspešan i jedan veoma kvalitetan i zanimljiv film. Po tom scenariju je napravljen pozorišni komad koji vrlo uspešno se igra u Evropi, nekoliko predstava je urađeno. Jedna je čak bila na Bitefu ovde. Veoma zanimljiv komad sa 15 glumaca. Iva po drugi put, ja radim drugi put sa Ivom, prošla naša saradnja je bila na komadu Zmijsko leglo ruskog pisca Sigarjeva. Jedan takođe zanimljiv tekst i evo ovo je druga predstava, radimo za veliku scenu. Premijera će biti 9. juna, baš danas smo se dogovorili da je pomerimo za 3 dana jer su nas malo omeli praznici. I to je jedna ansambl predstava koja u današnje vreme nije baš lako napraviti. Da. Dakle, čini mi se da je tema prilično, onako, obrađuje prilično tamne stvari života, a govori se o incestu, jest. Ne bih htjela da prepričavam sad radnju komada, ali jeste, tema je incest. U jednoj porodici, jednoj dobrostojećoj porodici. U toku je proslava 60. rođendana glave porodice i tu na toj proslavi se otkrivaju mnoge porodične tajne. Ta tema je onako dosta škakljiva za pozorište. Međutim, mi smo razgovarali sa nekim stručnim ljudima koji se, sa psiholozima i psihijatrima, i ispostavlja se da je incest jedan veoma česta stvar u ljudskom društvu, mislim u društvu, ne našem samo, nego uopšte. To je stvar koja se krije i koja je mnogo češća nego što mi mislimo. Tako da mi ćemo probati s tim da se izborimo, da negde nađemo neke korene toga, mada koreni nisu baš jasni, nisu objašnjeni. Otprilike, svi oni koji su zlostavljani u detinjstvu budu zlostavljači kasnije. To je neka onako, otprilike neka stvar koja je izvesna, mada nije pravilo, jel? Ali otprilike ljudi koji trpe zlostavljanje u detinjstvu kasnije to projektuju dalje u svojoj porodici i tako. Pa kažete 15 glumaca, tu znam da vam je partner Miki Krstović. Partner mi je Miki Krstović ponovo. Mi smo igrali jednu divnu predstavu, radili sa mladim Milošem Lolićem na maloj sceni Ateljeja, Muška stvar. I ona se igra, evo već, ja mislim, da li je to treća ili druga sezona, ne znam. A vi igrate sa Mikijem Krstovićem, izvinite što vas prekidam, igrate u Ljubavnom pismu, je li tako? A da, u Ljubavnom pismu, to je već predstava koja ide 15 godina. Sad smo slavili 15-godišnjicu. Veoma volimo tu predstavu i nismo se nadali da će ona trajati 15 godina. Ali eto, prosto kao da smo neka porodica, volimo da igramo i publika voli, dolaze ljudi vrlo često ponovo da gledaju, znači više puta. To što su nekad gledali Radovana ili tako nešto. Najduže, ja mislim da je
Jugoslavenska dramska Buba u Uhu, jeste, Narodno Buba pozorište Uhu. Kirjanja. Kirjanja, da, i ovo je također. Da, mi smo imali korespondenciju koja je igrana ne znam koliko godina, također, više decenijska. Nažalost, Bata Stojković je otišao i preminuo, tako da je ta predstava, inače ona je bila naša najdugovečnija predstava. Da. A sada je to ljubavno pismo. Da, da. Pogledajte ljubavno pismo i dalje na repertoaru. Da, to je jedna komedija, da, to je komedija, jedna mentalitetska koja negde je na tragu, da kažem, onih komedija Duška Kovačevića, Radovana Trećeg, recimo, i tako nekih predstavatelja koje je publika volela, i tako da, eto, ako neko hoće da dođe da se siti smeje, onda može da dođe na tu predstavu. A ko igra u Proslavi? Niste mi rekao. U Proslavi igra Miki Krstović, igra tu glavnu ulogu, jel? Ja sam njegova supruga, tu je Radmila Tomović, tu je Renata Ulmanski, Vlasta Velisavljević, Feđa Stojanović, da nekog ne izostavim, dosta mladih, vrlo zanimljivih glumaca, koji neki od njih prvi put na sceni Ateljeja. Tako da je vrlo, vrlo lepo radimo. Predstava je teška za postavljanje jer ima neke ekstremne situacije, znači od nekog mirnog tona, od nekog uglađenog spolja, formalnog jednog tona, ona dolazi u neke ekstremne situacije i nije lako napraviti, ali dobro nam ide za sada. Odlično. Dakle, 9. jun, je li tako? Premijera Proslave. Atelje 212, idite pogledajte predstavu. Vratit ćemo se nešto, znam da ne volite pričati na tu temu, ali ja ću malo je samo spomenuti, a to je kandidatura za upravnik Atelja 212. Vi ste jedan od kandidata, dakle tu je, čini mi se, Tihomir Stanić i reditelj Koka Mladenović. Koka Mladenović, da. Pa ja sam na nagovor nekih kolega iz ansambla pristala da se kandidujem, jel? Ljudi su hteli, pre svega mi hoćemo da to bude neko iz kuće, pa bio to Tika Stanić ili ja, mi bismo voleli prosto da to bude čovek koji je dugo u Ateljeu i koji poznaje tu kuću i poznaje ljude. Ne mora da znači da je to garancija uspeha, naravno, mislim, ali Atelje je jedna specifična kuća koja ima jako mnogo jakih individualaca, da tako kažem, ljudi koji su, ajde kažem to pod navodima, zvezde i koji prosto zahtevaju neki tretman, da tako kažem. Jedna specifična kuća koja funkcioniše, uvek je dobro funkcionisala. Nije nikad imala neke unutrašnje jake sukobe, kao što se tu u nekim kućama dešavalo. I bilo bi lepo da se taj mir i ta, eto, neka...